Tamo prišli. Koliko su napravili? Ko može pobiti po tebi da igrači? Ko se radujete? Ko se radujete? Da li igrači doćemo da se nastavi utakmica? Pa kraj. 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 Vidimo se. Ko se radujete? Eće igramo naš. Eće igramo babušku. Na koje tešte uše? Kamo ti je zvizdu te kreme, majmune! Jedan ko ti dade pištajcu, pričkaj ti. Jebem te us!